prasete kanala. Bake prasete kanala. Da, baka prase kanal. Evo ovako, ja sam, brate, kad su gasili baki kanal? Juče, ja mislim, da. Ja, brate, probudio sam se nešto kasno, ja ulazim na WhatsApp i vidim prvo od Goldenita poruku u... Evo, sad ću bukvalno pročitati u live-u, brate. Baš sam se ono, majke mi, skenio sam se, jer ono, kao, nema mi smisla. Nisam mogao da verujem da će mu gasiti kanal, evo, iskreno. Samo sekund da vidim šta sam ja Goldenitu odgovorio, samo sekunda. Kako se zove? Goldenito mi napisao poruku u velikim slojima. Mitrović je baki ugasio kanal, ne mogu da verujem. I ja napisao užas. Zato što smo trebali da se vidimo, pa rekao, pričat ćemo uživo. Znači, šta mislim u toj situaciji? Ne mislim ništa dobro, znači, mislim, vi pitate youtubere i tiktokere šta misliš o toj situaciji. Mislim, ljudi, kao prvo, pravda je dostižna, ali u ovom svetu i u ovom vremenu jako teška i spora. Znači, baka, mislim, ja nisam mogao da verujem da mu je ugašen kanal, kao, zašto to, brate, znaš, kao, ok, da ovaj ovog proziva, ok, ovaj ovom, znači, baka govori njemu to, ovaj njemu to, a zašto su mu gasili kanal, kao, mislim, kako ima srca za tako nešto, Buraz Lik imao, ok, nije ni baka savršen, niti sam ja savršen, niti je, znači, sve, ali, brate, Lik imao 2 miliona suba, svi klipovi nestali, sve pesme nestale, sav trud od 6-7 godina, brate, znači Lik je ono pre 6 godina baka bio nebitan Lik, igrao igrice, jeo viršle i sad, brate, kad je postao ono na velikoj nozi, svi hoće da ga unište. Mislim, WTF. Tako da šta mislim u toj situaciji, jako mi je žao majke mi, znači stvarno, ali gledaj sad ovo, ja, znači, predviđam, mislim, pa kurčio se, brate, jebi ga, ali... Ali na što to ima više stvari? Prvo, mislim da će vratiti kanal. Znači, prva stvar što mislim da će baka vratiti svoj kanal. Znači, kako zna i ume, mislim da imaju metode da se vrati kanal. Druga stvar, YouTube je toliko retardiran, brate. Znači, zamisli ti, znači, ima 2 miliona... Ja se kućim sa video, ruka, dobro. Znači, Lik ima 2 miliona suba. I kako YouTube... Zašto YouTube nije baki prasio to poslao poruku? E, slušaj, bako, imaš 24 sata da izbrišeš te klipove za Mitrovića, za ovo, za ono, i to je to. Ako u suprotnom ne izbrišeš, izbrisat ćemo ti kanal. YouTube je jako retardiran, brate, jako retardiran. Kao lupio 3 strajka i gotov kanal. Ode sve u vodu zbog gluposti, brate. Znači, istinski se nadam da će mu se vratiti kanal, zašto to nije zaslužio. Znači, nije zaslužio, uopšte rekao sam na početku da... Eto, on je, ne može, brate, ovo takav je svet, razumeš, takva je država, sve je tako, brate, razumeš, ne može, brate, ne može, čim pričaš nešto malo pametno, čim, brate, ne može, ne može, ne može, gotovo, znači, nadam se da će mu se vratiti kanal i iskreno mislim da će mu se vratiti, znači, mislim da će mu se vratiti, zato što postoje sigurno neke metode, nešto da se skonta, ovo, ono, nije ni baka slab, ima on sigurno neke veze, nemam pojma, ono, i Google i da cima, otku znam, ali baš ono nerealno, nerealno, brate. I YouTube je retardiran u toj situaciji, brate. Što YouTube lepo nije rekao, izbriši klipove ili ti u suprotnom brišemo kanal, nego baš ono kritična situacija. Tako da eto, puna podrška baki prasotu, nema tu šta, brate. Znači, ne mogu ja sad, razumeš, ja sam ono YouTuber, brate. Znači, ja prvi, brate, ja kad sam